komšije, rođaci, sendvičari. Vreme je da podrignete tu istinu. Braćo i sestre, vi što krstarite autobusima od Subotice do Vranja, vi što aplaudirate dok vam se dlanovi ne užare za dnevnicu i suvi obrok, zastanite na sekund. Dok vi žvaćete taj parizer, on žvaće našu budućnost. I to ne polako. Guta je bez žvakanja. Verujete mu kad kaže da smo ekonomski tigar. Taj tigar je rođac i od papira i stoji na kiši. Dok se vi radujete novom putu koji će se raspasti pre prve košave, on svaki dan, tiho, iza kulisa, potpisuje sve ono što se zakleo da nikada neće. Prodaje nam reke, prodaje nam zemlju, a sutra će prodati i vas ako mu zafali jedan glas u Briselu ili Vašingtonu. On vas ne voli. On vas koristi kao dekoraciju za svoje televizijske monologe. Otvorite oči pre nego što se probudite u zemlji koja više nije vaša, već u vlasništvu firme za koju ne smete ni da pitate čija je. Znamo se. Znamo da drhtite nad onim ugovorom na 3 meseca u pošti, opštini ili komunalnom. Prete vam da ćete ostati bez hleba? Zapamtite, ne daje vam Vučić platu iz svog džepa, nego mi, vaši sugrađani, iz naših poreza. Dostojanstvo nema cenu, a strah je najgori gospodar. Kad uđete iza onog paravana, on ne vidi vaš listić. Bog vidi, ali Vučić ne vidi. Skinite te strašljive gaće i budite ljudi. Ne dozvolite da vas ucenjuju sitni partijski poltroni koji su do juče bili gori od vas, a danas glume lokalne šerife. Jednom kad kažete ne, taj balon od sapunice će pući brže nego što mislite. Evo jedna za profitere. Opomena pred isključenje. A vi? Vi što ste se snašli. Vi što zgrćete milione na nameštenim tenderima, što kradete od bolesne dece da biste vozili džipove sa zatamljenim staklima. Vi što mislite da ste nedodirljivi jer imate člansku kartu prave boje. Možete prevariti zakon, možete kupiti sudiju, možete ućutkati svedoka. Ali postoji vaga koja meri svaki gram nepravde. Božja osveta ne stiže uvek bučno, ali stiže hirurški precizno. Teško onome ko gradi kuću na tuđoj muci i podiže spratove na suzama sirotinje. Kad se kula od karata sruši, a istorija nas uči da svaka padne, nećete imati gde da se sakrijete. Ni zlato, ni vile vas neće spasti od prezira sopstvenog naroda i kazne koja čeka one koji su prodali dušu za šaku vlasti. Srbija nije njegova prćija, niti je vaša sudbina da budete večiti putnici u autobusu koji vozi u provaliju. Progutajte taj poslednji zalovej sendviča, ispravite leđa i setite se da ste slobodni ljudi. Dok još uvek imamo šta da branimo. Jer, kad on završi svoju misiju, ostaće nam samo mrvice i prazna obećanja. Probudite se.